Pre mnogo godina odlučio je on da počne potragu za prvim kamenom. Moć, vreme, dušu, prostor, stvarnosti, sve da bi spasio naš univerzum. I jednom rekao je to da rizikuje on, da najteže odluke prate i najjaču moć, snagu tu koju samo posjeduje on. Ne želi ništa loše, već sa balancom, on je sin Alarcov. On je sin Alarcov. On je sin Alarcov. On je sin Alarcov. Pre mnogo godina je obećao on i sada stoji sam pred krajnjim izborom. Uradio je to i pucnuo prstom i pola svega živu sklonio. I jednom rekao je to, osvetit će se on kad mu bude došao samo s tom sekirom, snagu tu koju samo posjeduje on. Ne želi ništa loše, sve sa balancom, a sin Alarcov. On je sin Alarcov. Rekao je Thor da rizikuje on, da najteže odluke prate i najjaču moć, snagu tu koju samo posjeduje on. Ne želi ništa loše, sve sa balancom, on je sin Alarcov. On je sin Alarcov. Sin Alarcov.